Jasmina Barać Perović je prva osoba sa invaliditetom koja je odbornik u Skupštini grada Niša. Više od 2 godine ona zastupa interese građana u Skupštini grada, posebno osobe sa invaliditetom koje se sreću sa sijaset problema u sredini u kojoj žive. Uspela je da postane odbornik, uspela je da se zaposli, stvori porodicu, bavi se društveno korisnim i humanitarnim radom preko svoje organizacije Iz kruga. Nedavno je Jasminu gradska opština Medijana odlikovala Zlatnim dukatom za angažovanje na unapređenju prava osoba sa invaliditetom, a ovo je samo jedno od odlikovanja koje je dobila za ono što radi, a radi mnogo. Jasmina, dugo se nismo videle, a umeđu vremenu dok se nismo videle ti nanizala brojne nagrade. Ajmo od ove poslednje, Sveta Petka, koja je uručena zbog tvoje pomoći i podrške osobama sa invaliditetom. Dobar dan, Milena. Dobar dan, dragi gledaoci. Zaista se nismo dugo videle, pa sigurno 1, 2, ako ne i 3 godine. U poslednjih 10 dana sam dobila 2 meni jako dragi značajne nagrade. Nagrada, to jest dukat Sveta Petka od predsednika opštine Medijana, mi je jedna, mogu reći, od najznačajnijih nagrada i ovim putem se još jednom duboko zahvaljujem predsedniku Nebojši Kociću. Mislim da je najteže biti pop u svom selu i iz tog razloga, ili kako kažu prorok u svom selu, iz tog razloga mi je ova nagrada i najznačajnija. Zato što je neko na čijoj sam teritoriji, gde je naše udruženje studenata sa hendikepom godinama unazad, sada na Filozofskom fakultetu, prepoznao rad i zalaganje i dao podstrek da evo po prvi put neko od osoba s invaliditetom dobije najveće priznanje opštine, a to je Zlatni dukat. Onda je usledila zahvalnica specijalne škole Bubanj, opet za tvoje angažovanje u toj oblasti. Pa, znate kako, i to priznanje svakom je na svoj način drago i drago mi je da neko prepozna moj rad i trud koji je više od 2 decenije zaista, da kažem, i srce i duše. I direktorka specijalne škole Marina je i moja koleginica, odbornica i sarađujemo. I pre nje sam sa mnogim direktorima sarađivala, jer tu su moja deca, naša deca koja dolaze u plivački klub Delfi, naša deca od kojih je jedan danas bio sa majkom da se učlani u udruženje studenata sa hendikepom. Pozdrav za Bilju Krstić i Đoleta koji planira da upiše engleski. Oni su danas, pošto imamo petak otvoreni dan o prostorijama Niškog udruženja studenata sa hendikepom, predsednik me pozvao da ja prisustujem danas, predsednik udruženja, jer je bilo nekoliko novih članova sa roditeljima i da im predstavimo koje su beneficije, šta možemo da učinimo za njih. I verujte, svaka ta mala pomoć jednom pojedincu meni mnogo znači i srce mi je puno. Tako da te nagrade nisu slučajne, to su godine, da ne kažem decenije zalaganja. Pa evo danas je u Skupštini grada i to je samo nešto gde se nadograđujem, jer nažalost i sama sam osoba sa 100% invaliditetom i najbolje znam kako žuljaju naše cipele. Meni nekako nagrade i nisu toliko važne koliko zahvalnosti brojnih osoba sa invaliditetom koje spominju ime Jasmine Barać u raznim situacijama, jer udruženje Iz kruga pomaže, organizuje radionice, družite se i prosto te ljude izvlačiš iz one tišine, iz usamljeničkog života. E pa upravo to što ste vi sad rekli, Milena, dala si mi sjajan šlagvort, mi smo već drugarice, da kažem, 25 godina, sarađujemo i družimo se na ovaj ili onaj način, od naših 36, da kažem, meni je to najveća satisfakcija. Dakle, jutros me je pozvala žena, eto, tako mi je počeo dan, da me zamoli za pomoć, pitala sam kako, šta, znam da je namučena duša, sam velikim brojem operacija od rođenja i uspela sam da kroz 2 telefonska razgovora joj pomognem. Njena zahvalnost i nešto što sam malo prečitala u druženju, što je ona napisala, je meni najveća satisfakcija da se dalje borim. Trebale su godine i veliko moje angažovanje i rad i trud da bi se
zaslužio, da kažem, sam taj, na primjer, aplauz u Svetosavskom domu nakon mog govora, da bi se zaslužilo to uvažavanje da ljudi koji pozovem telefonom i prime te ljude i pružim ruku i pomognu, jer ja nemam nikakvu visoku funkciju. Ja sam samo odbornica, to je za gledalce koji ne znaju, zakonodavna vlast, dakle ja nisam u izvršnoj vlasti, ne mogu da lično pomognem, jer ljudi me svakodnevno zovu misleći, mešaju, mnogi ljudi nisu upućeni, mnogi misle da sam većnica za socijalna pitanja, pa se obraćaju nekim složenim, kompleksnim problemima. Ali ono gde mogu, zaista mi nije teško i svoje vreme rado, kad kažem zaista rado, trošim na to, jer vreme je danas najdragocenije u ovom vremenu kada su sve vrednosti devalvirale i čovek je danas najdragocenije, jer danas je zaista i najteže biti čovek, zato treba da se podržavamo, cenimo, zalažemo za ravnopravnost, za jednake mogućnosti. Evo, 2-3 meseca unazad sam držala i veliki broj edukacija na aerodromu. Danas me je pozvali profesorka Elisaveta Todorović da jedan od predavanja održim i na Filozofskom fakultetu, što će mi biti zadovoljstvo studentkinjama prve godine psihologije. I to se negde širi. Znate, samo ono što širite i što delite, to je ono, širimo ljubav, širimo ja jedno dobro delo. Ta neka mreža, jedino to je naše, jedino to uspevamo da to se razmnožava. Sve drugo je, da kažem, manje važno. Mnogo godina je potrebno da bi si to zaslužilo, lepo si rekla. Ali ja negde razmišljam o tebi i mnogo hrabrosti je trebalo tvoje lične da se ti otisneš u taj svet i da ne ostaneš kao mnoge osobe sa invaliditetom zatvorena, izolovana i nevidljiva. Jeste, Milena, upravo i mnogo hrabrosti, odricanja i neprospavanih noći. Ja i dan danas radim, kako moj otac često kaže, dan ima 24 sata, a moja ćerka radi 25. Dakle, ja sam završila dva fakulteta, završila sam državni pravni fakultet i to mi je jako značilo da mogu da radim i besplatnu pravnu pomoć. Radila sam jedno vreme i besplatnu pravnu pomoć za žene žrtve nasilja sa invaliditetom. I dan danas pišem molbe, podneske, naravno, sve besplatno. Danas je jedna majka rekla, koja je došla da učlani dete Udruženja studenata s hendikepom, kada je pitala za članarinu, da je prosto iznenađena i da smo jedini gde ne traže članarinu, ali to je donekle normalno. Ja sam se za to zalagala i u plivačkom klubu Delfin, da ta deca ne plaćaju, da tu pomaže grad. Jer dovoljno je tim roditeljima i toj deci njihovog bola, tuge, problema. Evo, sada pada kiša, neko može da uđe u autobus. Ta deca ne mogu, mora da se plati taksi. Dakle, mi imamo specifične potrebe, imamo povećane troškove života. I ako grad stane iza njih i eto, omogućim tu školicu sporta ili učenje engleskog, to je mnogo bitno u današnje vreme, ali ne samo pred izbore, nego da je to u kontinuitetu i ne samo kada je velika zaštitnica Sveta Petka, pa da se tada setimo siromašnih bolesnih. 365 dana u godini treba da mislimo na slabije, na siromašne. I moj veliki uspeh je što sam uspela i da svog sina Strahinju, koji je moj najveći dukat, kom sam i ostavila u amanet ovaj dukat i objasnila mu njegov značaj i vrednost, da se nikada ne stidi svoje mame i da jednog dana gde god se otisnu svet ne kaže moja mama je bila osoba s invaliditetom, nego moja mama je bila borac za ljudska prava, moja mama je bila dobitnik najvećeg priznanja u svom gradu. I to je jedna poruka za svu decu, gde su samohrane majke, gde su siromašne, da se niko ne stidi, da li neko ima ove patike ili one trenerke, da li je nečija majka slepa, gluva. Dakle, ja sam tu ljubav naučila u svojoj porodici. Moja pokojna mama je, vi pratite, moj brat meni najviše pomaže u životu. Moj brat me je izneo i na ruke i tada da primim dukat. Moj suprug je bio tu, otac, sin. Dakle, porodica je svetinja. I iz porodice ide ta ljubav i bez njih ja ništa ne bi uspela. Dakle, da me unesu u autobus, da me brat me nosio na fakultet. Nismo mogli da studiramo u isto vreme. On je podredio svoj život meni. Vrlo je bilo teško u tom trenutku jer nisam planirala govor da li ta dukat da namenim svom bratu, svom sinu ili ocu koji me u 71. godinu, kad nemam personalnu asistentkinju, dakle uveče je vikendom, oblači, pomaže, preuzima smenu, kako kažem. Ali opet,
Mogu da kažem da sam zahvalna i ljudima, to sam i rekla u govoru, koji su na ovaj ili onaj način pomogli ne samo meni, nego bilo koje osobi s invaliditetom. I tu bi evo istakla sisteme podrške koje sprovodi naš grad, istakla bih Dom zdravlja, kućnu negu, veliki pozdrav direktoru Jerkanu i Danijeli Nešić koji imaju mnogo razumevanja za osobe s invaliditetom, načelnici kućne nege doktorki Bratislavi Šarac, za odlazak na teren, evo kada su bile vakcine, pandemija, dolazili su kući, zatim za zapošljavanje gerentodomaćica o kojima sam toliko govorila i za skupštinskom govornicom, jer ne znaju ljudi naše probleme, moramo da im ukazujemo na to, moramo da im predstavimo naše probleme, ali i potencijalna rešenja. I da se vuče za ruka, prosto da se daš do znanja. Nažalost, jer niko ne zna bolje od nas samih. Zatim personalni asistenti, pratite gerentodomaćice, podrška na fakultetima, pristupačan prevoz, to su sve neke od problema osoba s invaliditetom. Jedni imaju jedne, drugi u skladu sa svojim. Imamo i senzorne i mentalne i naravno nemamo čarobni štapić da svima pomognemo. Ali kroz te sisteme usluge koje su zaživele u našem gradu i za koje treba da se borimo, da uđu u sistem, dakle da ti ljudi budu stalno upošljeni, da imaju dobre plate, da i oni dolaze na posao zadovoljni, jer nama je dovoljno naših problema i našeg ja od ujutro od kad otvorim oči, ko će da me podigne, ko će da me obuče, ko će da me našminka, očešlja, jer meni su i ruke oslabile usled progresivne mišićne distrofije, ja sam zavisna 24 sata dnevno. A u sve to radim 16 posla, na mnogim projektima sam angažovana, nema prepreka za mene. Pre 3 dana sam pala na glavu, bilo je strašno, znači tresla sam se i opet sam sela u kolica. Tog dana sam ustala da malo prošetam i samo su me dodirnula kolica, izgubila sam ravnotežu i pala na glavu. Znam da će neki od padova u mom životu biti poguban, možda ćete nekad puštati ovu emisiju da se ljudi toga sete, ali da to bude što kasnije, da idem na plivanje, da jačam, da radim vežbe, da moje dete ima majku kao i sva druga deca što duže, da imaju sve osobe s invaliditetom pomoć gerentodomaćice, da ima ko da im skuva, da im pegla, da ne sede u 4 zida, da mogu da izađu, da budu društveno korisni, da završavaju fakultete, da ne opterećuju socijalni sistem naše države, da odlaze u penziju sa 18, 19, 20 godina, na što imamo pravo po zakonu, već da se angažuju, da budu društveno korisni, da doprinose svoje porodici, pa da i oni pomognu sutra nekome, kao što upravo to ja činim. Eto, to je ono za što se ja zalažem i kao što rekoh, srećna sam što i moj sin Strahinja, zahvaljujući mom suprugu koji je profesor fizičkog i vaspitač, i meni, razvio empatiju, jer prošle godine me pozvala nastavnica građanskog iz škole Učitelj Tasa da mi kaže da je on dao ideju da sva deca donesu po jedan slatkiš u školu i da se paketići odnesu upravo deci iz Kuline i deci bez roditelja. I ja svake godine, tradicija već postala, obilazim Dom Duško Radović, što kaže direktor Luka Gašević, oni već pitaju gde je Jaca, kad će da dođe Jasmina, čekaju s nestrpljenjem tu posetu. Ne samo te paketiće, nego naš dolazak da provedemo dan sa njima. Tog dana je sa Strahinjom pošlo 10 učenika iz škole i oni su proveli, prvi put su i videli decu sa, mnogi od njih sa nekim hendikepom i proveli su dan sa njima i oni su nas lepo ugostili, napravili su neke filmove, neke pesmice, priredbi, bilo je stvarno sjajno. I kada bi svaku u svom domenu i u svom polju malo vremena odvojio, nije teško, verujte, a mnogo znači, taj duševni mir i tu ljubav koju vam vraćaju i ta deca, ti ljudi, to nema cenu, nema tih para. Eto, to je Jasmina Barać-Perović, osoba sa invaliditetom koja može sve. Osoba koja je uspela da poslaže kockice u svojoj glavi i odluči da živi životom kakvim ga je zacrtala. A zacrtala je da bude dobar radnik na poslu, dobar političar, dobra supruga i majka, a pre svega dobar čovek koji pomaže i drugima. Ima li boljeg primjera da se sve može kad se hoće i kada odlučiš da preskočiš pre svega barijere u svojoj glavi, pa onda sve ostale? Jasmina Barać-Perović nije osoba sa invaliditetom, ona je osoba za primjer.